Pa, dragi naši, mi smo danas na veoma zanimljivom mestu i prezentovat ću vam Besnin astrocentar. Mogu da vam kažem da ovde odiše stvarno pozitivnu energiju, nešto fantastično. Ona je ovaj, evo kao što vidite ovde mnogo i diploma i povelja i ovi predmeti su sa svih strana sveta, kao što vidite. Topla preporuka, znači svi koji pratite moj kanal, topla preporuka da posetite Vesnu. I tu je naša domaćica. Pogledajte koliko je ovde topline i koliko je Tu ovde su moje pozitivne zlatne energije. nagrade, tu su moji raskolnici, to je sve, to, ovo je Pogledajte vi šta je to, jedno malo moj grož. carstvo. Da. Znači, ovo je fantastično, da snimimo i te prelepe karte. Vesna inače Da. sada trenutno čeka, upravo ima stranku. Mi smo bukvalno uleteli u termin i evo, na brzinu ćemo snimiti sve ove fantastične detalje. Vesna, odakle si sve ovo donosila, sa Bila svih sa strana svih sveta? strana sveta. Ovde je utkano mojih 30 godina i jače. Ovde i Vesnina Jest. slika, prelepa iz 90 i neke. Jest. Ovde ima puni pokloni darova od mojih zadovoljnih klijenata, Koliko komitenata, samo nagrada. od, da, prijatelja. Ali to je sve, sem tog prvog velikog pehranstva, ostale su nagrade za astro. Astro svet kao tumač, tarot tumači, tumač rodohoda i tako, mnogo toga. Znači, malo carstvo, ali Da. stvarno ja moram da ti priznam, mnogo lepe energije, pozitivne energije. Znači, čovek kad se uvali, evo ovde ispred, ovako, i tu je sve Da. spremno, da snimimo i to, nema Jeste. želju da ode. Evo, ja sam ovde već sat vremena, sat i po, Da. ma kako sat vremena, 2 sata sam već ovde i zaista je ovaj, evo, nešto fantastično. Evo i ovde da snimimo ove, sve ovde što se tu nalazi, to su sve pokloni. Fantastično, znači topla preporuka. Lepe ikonice. I još što moramo da kažemo, evo ovako, da im damo informaciju, znači kako ide zakazivanje? Mora preko telefona, preko maila. Tako je, za sve na kojima je teško se da pamte ovaj broj telefona, izguglate Astro Rivas. Odmah izađe na prvoj stranici, imate adresu, Studentska 41, imate kontakt telefon, da li ćete se javiti Viberom, Whatsappom, da li ćete se javiti putem društvenih mreža, naravno Instagram, Facebook, ili putem direktno telefona ovog poslovnog, 063-35-3503. Sasvim svi jedno, ako ste sad zaboravili, imate na Google-u, izguglajte Astro I Rivas Vesa svima odgovara. i tako je, telefonske konsultacije iz celog sveta, iz Srbije, iz svakog sela, iz svakog mesta, iz celog Balkana, iz celog sveta, prosta procedura, uplatite vaš termin, dogovorimo vreme i čujemo se i radimo, ili dođete lično kao što dolaze već, evo. Ja im preporučujem ipak da dođu, zato što ovo treba doživeti, jer ovo je nešto, mislim, bio sam na raznim mestima, ali nešto ovako zanimljivo, interesantno i toplo nisam video, iskreno. Nešto smo prijatelji, što se toliko dugo znamo, ali stvarno je tako, eto, Da. tako da, A kad ću Veco, ja tebi, Gogo, da pogledam? pa evo, Nismo pošto sada nismo stigli, još. ja ću morati da dogovorim svoj termin, pa ćemo lepo to da uklopimo, Da, eto da. tako. Evo, da ne bi gospođa čekala, ja ću da, evo još, udarim jedan kadar i eto, svi se javite, pa čuli ste informacije, pa Izvolite. srećno, Hvala na poseti izvolite. i volim vas i ljubim vas. Vaš Astro Rivas i vaš tumač rodnog koda i sudbinske karte i vaša Vesna Rivas. Ćao. Sada ćemo da završimo.